Sa vama je Jasminka Naumovska, diplomiran psiholog, geštalt psihoterapeut. Geštalt edukaciju iz psihoterapije završila sam na Institutu za obrazovanje u oblasti psihoterapije, Geštalt centar Beograd, u stručno vodstvo edukatora Mladena Kostića, koji je ostavio velikog traga u našoj psihologiji, pre svega kao začetnik geštalt terapije na prostorima Jugoslavije, početkom 70. godina 20. veka. Napisala sam nešto na temu razmišljanje o mislima. Razmišljam misleći, mislim razmišljajući. Ne razmišljaj o nama, mi tvoje misli razmišljamo o tebi. Svaki tren te obaveštavamo o svačemu, vodimo te svuda sa nama. Naša moć nema vremenske granice, putujemo u prošlost, onda skrećemo u budućnost i nastojimo tamo da te zadržimo što duže. Ko može da ti pruži takvu privilegiju, da si prisutno odsutan, da jesi i da nisi u nekom događaju, pa opet od početka i tako redom, ceo krug koji ne prestaje da se vrti. Da, tako je moje misli. Ali ne mogu da vidim, još manje da čujem, kada ste u mojoj blizini. Vi ste moj bol, tako jak i oštar, preteći, uništujući, moja tuga, moja smrtna rana. Sve ima svoju cenu. Ne otvaraju se tek tako vrata budućnosti i prošlosti. Ne žali se na nas. Nikada te nećemo napustiti. Nije fer, pustite me. Sve više i više vas ima. Ja sama, a vi u velikom broju. I da odlučimo da te pustimo na slobodi, džaba ti. Ti ne znaš da živiš bez nas ni tren. Molit ćeš nas da budemo s tobom. Mi osmišljavamo tvoj život, popunjavamo tvoje praznine. Kako ćeš ti bez nas? Od početka do kraja bit ćemo zajedno. Nije tačno. Niste vi bili moj gospodar kad sam bila dete. Tada ste bili manji od makovog zrna. Ja sam vas usmeravala. Bili ste tako bespomoćni. I da je tako, šta ćeš sada kada je sve obrnuto? Kako je lepa svesnost kada osvetljava da ja sada razmišljam misleći i mislim razmišljajući. Da, upravo to radim. Ne prija meni ova polemika koja vodi u stramputicu i lagano umiranje. Ne plašim se ja vas, jer postoji neko silniji, moćniji od vas. Ne postoji. To je laž, ti samo to znaš. Osjećam kako dišem. Lepo je to. Bez nas nemaš rešenja. Opet se javljaju misli. Ne treba meni vaša pomoć. Osjećanja me čekaju kraj planinskog izvora. Idem ja sada. Idemo i mi sa tobom. To je vaša stvar. Meni vaše prisustvo nije najvažnije. Kraj izvora nevidljivo prisustvo pulsira u mojim venama. Osjećanje, oživljavanje, vraćanje života, živosti, životnih sokova, obnavljanje. Ne sviđa nam se ovaj mir, ko vitlaju misli. Meni se baš dopada. Oslobađanje. Dečija igra, cvrkut ptice na staroj grani. Moje osjećanje su tu, moji anđeli čuvari. Igra počinje. Bacamo loptu jedno prema drugom. Nešto nedostaje? Šta je to? Nedostaje neko ko će da bude golman i da brani gol. Možemo mi to da obavljamo, nude se misli. Predlog je prihvaćen. Lopta života slobodnom voljom skakuće i cvrkuće kao ptica sa grane na grane. Igramo u